Još jedan od predloga za novogodišnju frizuru ili frizura koju ćemo iskopirati je Julianne Hough. Ovo je sa crvenog tepiha, Golden Globe je u pitanju. Ono što je zanimljivo za ovu glumicu takođe je da ima jako dobrog frizera koji je jako kreativan. Da bismo napravili ovu frizuru, kosu delimo u dve sekcije. Kada delite kosu za ove lažne čirokane koje u modu uvela Rihanna, dobro je da podela bude iznad sredine obrva i ovo sve dole je pušteno. Stavit ćemo malo jačeg laka. Kosa je opet oprana, bez jakih pakovanja i bilo čega što može da je oteža. Tapiram samo u korenu da bih mogla lakše da manipulišem. Kada pravite bilo koju čirokanu ili frizuru koja liči na čirokanu, jako je bitno da ovaj deo bočni dobro zategnete, jer onda je veći akcenat na gornjem delu i samim tim ta ćubica izgleda agresivnija. Skupljamo kosu u rep. Koristim opet ovu gumicu, koja je običan učkur sa dve šnale. Ovo je dobra gumica za devojke koje imaju puno kose, jer možete dobro da zategnete. I stavit ću malo laka. Zategnut ću ovaj deo. Znači već sam upeglala i skoro da sam ovaj deo završila. Sljedeći korak je delim ovaj repić u 3 jednaka dela za pletenicu. Prethodno sam ga fino očešljala i zagladila. I sad malo izvadim ove premičke. Ovo sve izgleda malo punije. Pletenicu stavljamo, pravimo od nje lažni čiroki. Ništa ne vrtite, znači samo je stavite malo na gore pa ispod. Tako. Sad za ovaj gornji deo kosu uvijamo tapirajući malo koren na pozadi. Ovo je dosta uglađena frizura, znači bitno je da ste precizni. Ne smete da imate ovde one dlačice. Kada radite sve čirokane, idete s kosom na ovamo, ne idete na gore. Znači ne vučete ovaj deo na gore. I posljednji. Malo ću samo da ga natapiram u korenu i to je to. Sad ćemo blago to da rastresemo na pozadi. Bočno povučete ovako malo četkom da prikrijete ove rupice. Praktično nam se ovde i gubi da je ovo pletenica, samo se nekako logično nastavlja. Tako je baš na slici. Najbitnije je da je ovaj prednji deo dovoljno i visok i nizak. Znači da ne preteramo. To dosta ima veze sa oblikom lica. Znate o čemu pričam. Ako imate ovalno lice, izdužit ćete ga u visinu, ako vam je vidno manje i tako dalje. To bi bilo to.